Rudy. Жалми. Дуже кому. Коло, блядь, дуже. Я всегда не буду. Да, все, что я объясню. Ты же с тобой, как мужчинец. Я ему говорю, что ты будем, а ты пришла, как мужка. Топ си риба. Способна, вредна, лепа, уредна. Препичка. Evo ja sad kažem, prepička, kurac te voli. Jednog momenta nemaš razlog da kljokneš. Ti, oče moje, sutra kad iziš, možda biraš frajera ovog grada. Da se tu blamiraš. A vidjela si ono malo čovečuljka tamo što hoće televizor da polovi. Sti bre, normalno, za kim ti da plačeš, bre? Ne za Marko, za svi muškarci mog sveta. Isto ti bi bilo kad si bila sezona. Isto si imala odnos, isto ti bilo lepo. Ne, tu je tamo. A šta ti, tebi život počinje s Markom, Martin će završao se. Pa da je Zlatan jebo to onako te neće. Ne možeš sebe da ponižavaš ni za bilo koga. Doći on opet kod tebe. Ja to znam. Pa onda bude tako. Pa neću se tako. On ima plakati, dete. Sada što mi dozvoli onda da imamo nešto koji je htio ovako da se ponaša. On je znao da ću ja da se... A nite, ja što ti mislim, tebe kogod je jebao, on te ženio. Ne, ali nije trebalo... To se je dešao, pogotovo u realitu, daj digni se, nemoj plakat. Okej, teško ti, sad se isplače, pokri se po glavi. Ja često plačem, meni fali i deca i sve, a se pokrim po glavi pa plačem. Mene danas Jelena Golubović proziva što sam se zaplakao kad sam spomenuo dete. Nemo da dozvoliš, ali ja ti kažem, prelepa si, preinteligent, nisi baš preinteligent, prelepa si, vredna si. Ja nisam bio inteligenta nešto pretrano tvojih godina. Bito je da nisi loš čovjek, da nisi govno, polako. Nemoj da praviš greške, da ideš sad da se ljubiš s nekim bez veze, da radiš neke gluposti to. Da se otrcavaš, budi dostojanstvena. Ma ja sve ovo što sam uradila do sad, to sam uradila zbog njega, zato što bi ona tebala to. I šta si od toga dobila? Uvijek meni uvijek. Dobila si etiketu da si ljubila s materom, dobila si etiketu da si kurvetina, ovo ne treba ti to. Budi dostojanstvena, budi pametna, budi presto to što jesi. I mama ti je rekla ti ne treba nikom. Da ti mama rekla ne treba ti nikom. Jer ti ja govorim od prvog dana da te pravi budalo. I šta je? Ja ti opet kažem, ja sam bolji s njim nego s tobom. Jer ja s njim mogu da se družim, on je muškarac, ja s njima zajedničke teme. Neprirodno da se ja družim s tobom. Znači, ti mi oko može biti simpatična, a sve ti dajmo po cijel Božji dan. Znaš šta može? Možda da neko počne da se povezuje, da se zaljubi u tebe. Ili da ti se motaš oko mene, starijeg čoveka. Nije prirodno da ti blimo po cijel dan. Ja ne blim ovdje ni sa jednom devojkom po cijel dan. Razumeš? S momcima naravno, shodno mojim godinama, mom bračnom stanju, negde mojim nekim interesovanjima. Razumeš? Ja nemam s tomo zajedničku temu. Ali si mi draga devojka. Devojčica. Ti si stari od mog deta godinu dana. Razumeš? Ja imam, ko što je ova guzata, ono liku u jednu kuću. Samo što nije još onoliko se uprdila. Ona opet ne može da se ugoji. On stop, mukica trenira, hoće da se ugoji. Razumeš, ovi što hoće da se ugoji, oni što se goje, hoće smršaju, ovi što ne mogu. Ne, plači mater mu jebem. Sredi se svaki dan, naš mi kada to. Ni želju, ni volju. Vidi ona kolika je, gledaj kolika je ona. Ne može da prođi tamo. Nemam ni želju, ni volju da ustanem iz kreta, da se sredim. Dobro, dan, dva imaćeš. Dan, dva imaćeš, polako. Ema, pa ne znam. Lepac ga jebo, ne počinje život i završao se s Markom Markovićem. Oću, oću, neću, neću, komu jebe mater? Ne kažem ja za njega, ja njega gotim, ne psujem njemu mater. Kaže se onako, koga jebe, nek ide svojim put. Nemo jebe mu mater, majka te gleda. I ona viče, sine, treba budeš sama. I se došlo da plačeš. Pritom je, jednog dana, kad ovo prođe, ti ću se bre ono svemu smeti. Ja ne znam s kim sam se zabavljio kad sam imao 18-19 godina. A veruj mi da sam ja mogao da biram jedno iz milijardu puta manje nego ti. Jer sam od uvijek imao ove izrastine sa strane, mislim i na uši i ovaj centralni deo na nos. Tako da nisam bio baš nešto na ceni. Nisam bio baš neki oko koga su se otimali. Uzmi svaki dan se sredi, budi našminkana, doterana, ustani, komentariši, budi lepa, budi jaka, budi pametna. Trudi se da naučiš nešto od ovih ljudi. Vredna si, super si. Najvrednija si ovdje u kući. Sve središ, sve stigneš. Nemoj plakat majku mu jebe.
U ostalom. Sviš da ti pokažem šta je meni žena napisala. Sviš ti ja pokažem. A ovo važi za tebe. Sviš ti ja pokažem šta je meni Andreja moja napisala. Niko nije čestio. I zato pazi kuda ideš jer ja idem tvojim stopama. Evo ti znači. Mi smo odlično oba, imamo novosti isposlano dva zubića. Postajem veliki dečak tata. I zato pazi kuda ideš jer ja idem tvojim stopama. Znači, nisi ti čim viš on tamo glavonju. Čim si ga dobila? I oni moji kući, oni glavotani, videla si ih njih četvero. Ovo je prica, sreća nova godina, imam zuba. Nemaš ti, druže, više ugođaj svoj. Imaš, ali negde smo mi, ti, evo on je meni dao maramice, ja držim maramice kao ludak, 4 mjeseca nosim jedne fiste maramice, jer me negde podsjećaju. Nije mi misli da je meni lako. Ja se započnem kad vidim moje. Ja sam od krvi mjese. Možda sam i emotivniji od tebe. Shodno godinama, znaš kako muško kad započe. Evo meni danas ova vamo, ova jelova kobila, ona se meni ruga tome. Razumeš? Nije papagaja odgojila. I ruga mi se. Eto, ja sam, malte na svaki klip nije mi dobro bilo. Na svaki klip. Pa na tuđe klipove. Pa to ti kažem, meni na tuđe klipove nije bilo dobro. Nemoj da to dozvoljavaš, imaš sina, imaš... Nije to, nije problem što nećemo imati komunikaciju, nego zato što ne poštuje... Shvati to tako. Ne znam, kako nema dušu. Ti sebe poštuje. Da, ali... Da ti objasnim, ti kako izgledaš? Da imaš, recimo, pačice bezobrazno. Duže, tebe beru skonio ženje. Ne možeš ti toliko biti, pre naivna si, pre dobra si. Tebi je bitno da je neko lep i boli te kura za sve. Moraš da gledaš kako se osjeća prema tebi, kako se ponaša prema tebi. Razumiješ, ako ja kažem, mama, dođi, kao, dođi vamo. Ne možeš to ti bude zanimljivo. Ali ako te neko mazi, pa fino s tobom, pa lepo, mora da te... Gledaj. On sve to radi sam. Gledaj, ti objasnim ja. On sve to radio. To što ti imaš, to mora da se ceni. Ti moraš biti cenjena, moraš da se, a prvo moraš sama sebe da ceniš. Ti, ako ja kažem, ej, ajde Anita, lezi ovdje, lezi, skini se, ti se skineš. Nam guzi, ti se naguziš, to više nikom nije interesantno. Ali ako on mora da se bori za to, pa malo da se femkaš, pa ovo, pa ono, on ti kaže, daj da idem, ti kaže, ej, samo malo, sad ću da vidim ovo, ono, ti odmah sve na dlanu, cigare ti imaš, jedno daš njemu. Ne, kaže, druže, nemam, brate, ostavit ću ti dva dima. E, onda kao, ja bi ga ovo, nego kod tebe sve, zato što si dobra. Ludi dobar, odnosno glupi dobar, dva rođena brata. E, zato ti ispadaš glupa. Što si dobra? Nisi ti ni malo glupa, nego si dobra. Te malo to uzmi se. Vidi ta Marija, lepa ko ja. Na pičku se napravila, lepa si. Ona bitena, ej. Ona ne može ustane, ne naš mi kada sad će da legne na zbav. Ona, pamđica. Ja ne nabrajam vamo. Pravi se budala, digni se. Iako se pomiriš njim, malo se femka, malo se ukurim, malo, reci neću jednom nešto. Ne, on tebi uradi ovako dva puta, ti sunčaš zube ko svraka na mjeseč. Pa ne, ozbiljno. Moraš imati malo dostojanstva, moraš imati ono ovdje, mamu moju. Znaš što mene boli, što... Ma sve ja razumem što tebe... I Ana ništa prošla da koliko sam ja, on opet ima više poštovanje prema njima. Zato što ga odjebali. Da sve su bezobre, što ga... Oni ga napuši, milicu ga napuši. I to što kod drugog dječka, milicu ga napuša, svalje se. Ti sam ovak... Ti kod svidla prvi put televizor u boji. Ti se oduševljaš. Evo jebate. Ajde, ne plači, nemoj da ti vidim, da si smorna, uplakana. Idi, lezi, spavaj večeras na emisiju, da se sjediš da budeš sud. I nemoj ti svako gola po kući. Nije lepo sve što je gola. Ti si prelepa i mlada. Obuci se, pokri sve to, da se to nazire. Tu ima malo nekog seksi pila, a ne, on je već prostaklo kada ako ješ gola ispala ti, si ispala ti, guzica. Kad? Sinoć? Ono žutog, ono što sam slo prekidan, koji iz bugarskog pornića si ispala. Sinoć je bilo lepo. Ne može onda ti se sviđa, zato ti gledaju tako ko budalu. Pričam ti ko detetu. Ja ne bih volio moj dete da ide onako. A prelepa si. Sve to ti što imaš, vidi se to i ako nije gola koža. Obuci malo lepše, malo elegantije, pa nek neko malo nešto zamišlja kako je. Ne znaš tu gola po kući. Ajde veš tamo, ajde na ne plačeš. Stvarno nađeš trenutak, baš ono, baš si... Ajde, šta si rekao? Ne, ma redira, su najvrednija u kući.
Ja, danas nije bilo u prodavnici, pa se zabrinu, šta je? Više neću, sad će meni da donose, neću ja više tako da trčim i jurim. Tako je.